Kako će se finansirati mediji u narednom razdoblju? Da li se država povlači ili ostaje u medijima? Predstoji li socijalni dijalog i kakav je odnos opštinskih i gradskih vlasti prema lokalnim glasilima, gde se javljaju cenzura i autocenzura? Sve ovo bile su teme tribina koje su u Prijepolju i Novoj Varoši održane u organizaciji Udruženja medija i medijskih radnika. Radna grupa za izradu nove medijske strategije polako posao privodi i kraju. Pre završetka godine strategija će biti gotova, nakon čega će uslediti javne rasprave, a potom bi u februaru naredne godine ona trebala da bude prosleđena vladi Srbije na razmatranje. Na panel diskusiji u Prijepolju i Novoj Varoši prisutne je zanimalo i to kakav je stav radne grupe o povlačenju države iz medija, za šta se zalažu pojedina novinarska udruženja. Stav moj lični, ja vidim da i prevlađujući sada i u okviru ove naše radne grupe, a vidim i kolege iz sindikata novinarskih, smatraju da je ta priča o povlačenju države iz medija bila pogrešna, da je to učinilo mnogo štete i da to treba faktički da se zaustavi i da se napravi jedan novi racionalni plan kako će država u stvari da bude prisutna u medijima. O trenutno lošem položaju novinara u Srbiji i tome kako bi buduća strategija mogla da popravi to stanje, govorila je Dragana Čabarkapa, predsednica Sinosa. Ono na čemu mi kao sindikat novinara insistiramo, to je da se uspostavi dijalog između predstavnika medija, dakle sindikata, predstavnika zaposlenih i poslodavaca. Srbija je jedina zemlja u regionu u kojoj to ne postoji. Svima je jasno da su mediji jedan od stubova svake države, ali nažalost kod nas su mediji i medijski radnici u poslednjih 10 godina toliko uništeni, pa je poslednji čas da se ta situacija popravi, poručio je sa tribine Gvozde Nikolić, predsednik Udruženja medija i medijskih radnika. Udruženje medija i medijskih radnika svakako se zajedno sa sindikatom novinara Srbije i još nekoliko medijskih udruženja na ovaj način bori protiv medijskog mraka. Ali to nije svakako način taj koji će zatvoriti tanjug, koji će pustiti niz vodu politiku koja je izlazila iza vreme okupacije ili rešiti se novosti, jer znamo svi ako država se povuče, istog dana je tamo stečajni upravnik i stavljen katanac. Predsednici opština Priboj i Nova Varoš smatraju da bi za lokalne samouprave bilo od izuzetnog značaja da imaju mogućnost osnivanja medija, te da bi to popravilo i sam položaj novinara u malim sredinama. Nama bi to značilo mnogo i u svakom slučaju bi bilo dobro da lokalne samouprave imaju svoje medije pod svojom ingerencijom, zato što bi ih sigurno više finansirali i nama je to jako značajno zbog svega onoga što radimo, sve projekte i sve manifestacije naše koje su jako važne za sve naše sugrađane i čitavu Srbiju, da oni bi to pratili svakodnevno. Iako su uredno dobili poziv da prisustvuju tribini i uzmu učešće u radu, predstavnici lokalne vlasti u Prijepolju nisu se odazvali pozivu Udruženja medija i medijskih radnika. Za razliku od njih, deo opozicije prisustvovao je panel diskusiji.